Ai, não é mãe, mãe. Ai, se acham meio gado demais, né? Ui. Ai, molente, molente, molente. Tá, Ah, com sim, ah, que Lamar, loucura. claro, siga só, Lamar, como entre outros, mano. Tá, que loucura. E pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ćemo igrati opet Among Us. Tak da, jedno čekam da vidimo ko će ovaj put pobijediti. Okej. Koji ima ovu žensku? Okay. Ja sam spremna. A to mislim da moramo skinuti mod. Ujebo. Možda je. A, mjutamo se, jel? Kad zmazani, dobro, to moramo paziti sad ovako, ja sam znači crewmate, sad moramo raditi ove navigacije. Zeko, Ksej, da vidimo tko, nešto sumnjivo, da vidimo ko je. Može biti bilo ko, kad zmazani. A, unutra je, dobro živje. Idemo, o, već, majke ti. Ja sam se Kako je krenuo. najebo? Na kojoj je strani? Dolje desno skroz. Dolje Dolje desno, desno. ja dolje desno još nisam bio. Ispod navigation, tam dolje skroz. Kod Uglavnom. šilda, jel? Da. Neko je sad bio sa mnom u navigation. Ja sam bio Bruno, i neki... zašto ti već glasao? Čekaj. Ja i Avica bili na reaktoru. Sam bio na lijevoj strani. Čekaj, Okej, znači, zeleni i Market su otišli dolje. Ne, ja nisam ošao dolje. Ja sam bio gore desno i sad sam tek u navigation. Znači, Lesnova i za mi smo bili na reaktoru, tako Rozi, da, fuck off svi Rozi, ovo. Rozi. Ja skipam. Rozi, 100%. Zašto Rozi? Ja mislim da je Opet. Market. Jer smo sa strojice ja bili unutra tam, ja kad sam došao. A, skipala sam sad. Pa gle, možda nikog nisi ti ubit. Pošto sam te ja gledao, znaš? I shut the fuck up, ja. A, gle, možda si ti taman si otišao dole za ovime i ubio si ga. Daj, i stanu iste sekunde, daj, ajde. Dakle, ja nisam otišao dole. Havi. Ha, šta ćeš? Havi, onda. To ti je sad novo. Okej, okay, znači on je već mene sumljiv, ja nisam ni kriv ni dužan. Okej, okay, ja mislim da je market. To ćemo, znači, to ćemo vidjeti sada. Jo, e, ovo mi najgori task. Ja ti kažem da je on. Ajme, meni... Okej, ja mislim da je on, ja mislim da je on, ja mislim da je on. Da li da zovem? Ajde, da riskiram. Da riskiram. Da riskiram. Znao sam. E, znači, Ko znao je sam. to? Ja Ko je? sam zvao čist da provjerim, da vidim. Znači, tamno ovaj, svjetlo plavi je. On je išao sa Markice i Markice je umre. Ja rekao da stisnem gumb, Aha, da stisnem Havi. gumb, da probam. E, ali Havi. nije, ej, jebite se, a A ko je gle. vas ušao u vent, oh, fuck you bitches, Ja ono, sam čekao. da mislim da si ti Tamara ušla u vent, ali dobro, Je u logo. reaktor, Ajde, okej. reci ako si ti, Ja molim sam te, koristio ajde, trendove. please da se pogodim. Doviđenja, doviđenja, Ne bilo mi je se... drago igrati s vama. Ostalo je da piše, fuck, nisam makla. Oh, ako nije... Oh. Moramo ići svi zajedno, moramo ići svi zajedno, moramo ići zajedno. Znači, ljubičasti zeleni i rozi, ljubičasti zeleni i rozi, znači mi idemo svi zajedno. Ovaj je otišao dole, ne znam koliko nas je živo. Joj, ljubičasti, nova, dobro, crni, to je crni, jel da? Oni su tamo, fali nam jedan. Evo da, Znači, What's kada? up? Znači, Pa ti gledaj gore na kamerama, ono. Znači, kada? Kve, kve, kve. Stari Znači, moj. ti si otišao na kameru, ja sam bila ispod i nad me pratio, rekao, Ja gledam di je zeleni, meni je zeleni odmah sumnjiv bio. Kaže, a ja Ja rekao, šta sam se sa vama. I ona gledam, znaš, onak, kak se to desilo, i ovaj te onako vidim. E, mogu se kladiti, znam ko je. Ko je ušao vent? Žuti. Ili... Ha? Žuti. Žut, ja. Žuti. Ti mene su jebao Žuti. što E, ako Igor. žuti, ak žuti nije, možete mene reportati. Žuti mora biti. E, može žuti. A, ne, stani, stani. Evo Ako ja žuti... vjerujem, ja vjerujem, Žuti, to je žuti. žuti mora biti. Ak nije žuti, mene baci. Jebote, Bog mrtvi je. A mi ništa. Zašto si Ma izašao? neću ni da igram, moram nekako. Bukvalno brate, došao Znači, kolo. kaj Ajde, si samo sam izašao ja. van?
Ne, zato što si stajao kod ove poluge za puni task, ja sam gore gledao task bar i task bar se nije napunio, a ti si se maknuo. Glupci, to treba dva puta da se radi pizdati materina glupa, ono. Ajde, mini, vrati se, neću biti. Taj test je long test, jebote, trebaš dva puta da povučeš. Igraš tu igricu već koliko i dalje ne znaš, znači glupci koliko. I kaj sad? Da bude tu gasili kanal, ono, kako si debil, ono. Znači, onaj koji je sad šutio, on je kriv. Došto meni? O, pa tako, radi gasa. Kome ovo, kome ovo. Nisam ja, majke mi. Ma ovo, ti idu. Nisam ja, majke. To je tako kad neko reč kvita. Kako je ovo danas, nešto svi ljuti, svi živčani, to nešto ne valja. Evo ja sam prvi napunio. Čekaj, ako to mora dva puta. Znači, sabotaža. Zašto tu? Nemoj mene, molim te ubiti. Kak se ovo rješava? Znači mene... Mene strah da me on ne ubije. To. A zašto ovi stoje tu? Jeo, o majke mi... Prestresno. Aj, nemoj me. Aj, sad ćemo ga zmazeni. Uuuu. Ajde, aj molim te, molim te, molim te. Tako je svaklo, Marko, kako si ga svaklo, Marko, me pred očima. Tako, burac. Jo, ja točno znao da je jedna od nas dvojice, pa sam zato radio. Znači, ne mogu vjerovati. Da su se znao da si ti. Samo ga volka, ajde. Ljubičosti, oj, Rozije je. E, znači, ja stanem blizu njega, ajde baci smeće da vidim da li je on. Ja ovak, fuck, ne, priblizu sam stao i frajer me ubijao, ne. Da, ja sam sad vratio, jer sam uspio, mi je malo on. Znači... Reš. Marko. Gdje smo izgubili? A vaše je Bexar. Stari moj, katastrofa. Pa je, ali došli sedi. Stoj, ali sam i patite. Pa ću da se pobijem. Oj, sam se bio tako, jes. Sam si zabrio malo, e. Sam si zabrio malo. Uspaničio sam se, majke mi. Sam se uspaničio, stari moj, kak da ja sad ovu igram, ako ja ubijem nekoga, znači da sam ja. Ja ne mogu, ne mogu ja to poduzeti, ja to ne mogu. Znači, mene tehnički... Elektrikala. Znači, to je nemoguće. Bog te jebo nije. Ja nisam nikog vidio da je ošao lijevo. Znači, friendly. Kao prvo mini. Okej, big mini. A bukvalno sam išao sa njegove... Mini je 100%. Kaj niste sad ti bio crvene boje? Čekaj, ovo je novi game, Isuse, kako sam ja zabrio. Kao prvo mini je zato što imam više sumnje. Zašto? Kao prvo čovjek... A čekaj, ali... ...si koristi oksigen, jer recimo ja to ne bi koristio nikad. Ne, ja uvijek koristim elektrik. E, dobro, koristiš sad oksigen. Ovaj put. Ja, ko je ovaj tko? Drugo, malo si mi sus, jer je sad Havi mrtav, ja sam još mrtav. To, čujemo te u bunaru. A ti znaš da sam išao sa tvojim bratom svo vreme? Ne, to već. Sus. Okej, aj samo reporte ovog. Koga? Kaj, ko je kriv? A, big man. Ne, išemo skipati ili kaj, ne kužim. A kaj je sri? A ko je? Ma što me? Zašto? Al što me ne? Pa ne razumem. Al samo mu ti kažeš da je sus, ne znam. A ovi drugi šute. Ja mu kažeš. Ja samo... Kaj ste vi napravili? Ja nisam vidio nikog osim ovo koji je mrtav. I to je to. Ovako je situacija. Ili je moj buraz ili je minim.
Ne, on nije tvoj buraz, nije tvoj buraz jer je bio samo na desnoj strani. Kiki, ajde reći šta ti misliš o tome, da li je taj KSS u... Ja mislim da je on ubojica, da. Eto vidim. Ma kako misliš da sam ja ubojica? Moj buraz. Dobro, nemoj. On igraje zajedno. Sad ćemo vidjeti. Da, možda mu piše da je imposter, pa kuviš ovaj kaže da ih ubijemo sve. Sad ćemo vidjeti da smo bili pravi. Stari moj. Stari moj, kako vidi, srce lupa, stari moj, ovo je nenormalno. Stari moj, ja sam zabrio, moram ići tamo. Zabrijet će da sam ja ovaj, stari moj. Stari moj, ne mogu ja ovo, A ne, reš me, znači dok dođem ja tu, neko već to iskoristi. Čekaj, di je task? Tu je dole task. Joj, moram nešto napraviti ili će me skužiti. Znači, ajme meni, ovo je tak napet, ovo... Stari moj, skoro sam si povratio usta, bofe. Ajme meni, nije mi dobro. Ajme meni, nije mi dobro. Ajme meni. Okej, okay. Jebo vas Isus, papić. Koji? Okej, okay, da. Koji sam ja sad napravio? Papić ti si. Kak? Vrlo jednostavno, tijelo je dolje na sredini, ti si trčao gore od tijela. Vidio sam rozo nešto trčkara dok sam ja plovu donio u... Kako se još zove ta na mape? Nijem pojma, ja nisam ništa vidio. <tri dva. laughs> Da, tako. Ja, ako nisi ti, tu si spustit kapu i lupit ću ga po desnu me, sutra kad ga vidim da traje hard. Ajde. Top, nemam pojma kaj je bilo. Papić, ovdje. GG, ajde, papić, ne sam. Ajde, papić, pitano. Nisam ja, nema šans. Papić, mu tvoj, da reci li jesi. Jebote, Isus mater, ja tu gledam u kameru, govorim neke priče i nisam tebe vidio. Jebo vam Isus mater, noob, i noob. Isu vidio. Mini sorry, mini sorry. Ma, a sorry, a ne, dražim te... A zbogljava daš glupe kolove, brat, idem s tvojim brozorom... Ajde, ajde, ajde razmišljaj, znači, ti stvarno misliš da stojice ja bi koristili tak, odmah brzo... Ali išao sam s tvojim bratom svo vrijeme, jebote, i on je glupi nego ti bol. Pitao sam bura, da jesi sus, je rekao da jesi, ja vjerujem sam bura. Pa to što je debil, to stavio tako, jebote. E, jedan fali jebo zbog peta, da se stavio. Znao sam da strujica nije, strujica ne zna. Isuse, stari moj, znači ja gledam u kameru i pričam kak zajebavam se i onak nisam skužio da sam prošao pored Markeća. Znači, dečki su se naljutili, oni više neće igrat. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu. Ostavite like, share, subscribe, mi se vidimo sljedeću. Tepla, fuck up, useless, sub, human, trash, svi unsubscribe s kanalama. Pičke, sve ređaju. To je to. Kaj je sve ekipa? Because